Ćao svima. Ovo je jedno obaštenje da vam kažem odmah da prelazim na drugi kanal i ako želite me subscribe-ujte na njega, vidite, ja sam sad ušao. Evo ga moj kanal, Serbian Info Gaming. Evo. Ako može, subscribe-ujte, vidite. Već sam malo izbacio klipove. Samo vidim šta mi je ovo stiglo. Ovo znam sad. Golden. Ne veze. Uglavnom. Evo vidite ga. Ako hoćete. Uglavnom ja neću vas teram. Daću vam link u deskripciji sve. Ćao.